Jebaću vam majku! Komšija! Polijaju! Komšija, štene ti sam! Ajmo kući polako! Sam ću! Ajde sam! Sam ću! Ajde sam! Ajde! Poslovi se! Ajde sam! Polijaju poštene! Jeste zapamtili broj cister? Jesam zapisao! Jebaću im! Majku ja! Da! Ajde mi priznaš... Čudu da mi priznaš, da ga još voliš. A i ti si ga voleo, komšija. Priznaj, nisu jabuke bile male, obične, nego mičurinke, olike. E, popi. Živa. Pravim. Proletarska Amerika i Engleska, bit će zemlja proletarska.